To je nekako vanvremenski kod Nušića i dan danas smo mi iste interesdžije, isti ljudi zanešeni novcem, uspehom i društvenim statusom. Meni ponekad deluje da neki ljudi trenutno na političkoj sceni u Srbiji bukvalno uzmu nekog Nušića i kažu sebi, ej, ja ću ovako da uzmem da se ponašam i nadam se da niko to neće da primeti. Pa nekako mislim da mi to ipak mi prepoznajemo sebe i da kroz, da nam je lakše da se smejemo svim tim nego da prihvatimo da smo u stvari mi za 100 godina ništa nismo promenili. Trebalo bi da plačemo ovo što se sve isto ponavlja, ništa nismo uradili da bude drugačije. Sumnjivo lice, gospođa ministarka, narodni poslanik, mister dolar, protekcija. Kako se Nušić do danas zadržao kao naš najveći komediograf i čovek koji je nepogrešivo umeo da satirom prikaže jedno vreme i ljude u njemu? Uz to idu i pitanja. Zašto je Nušić i danas aktuelan? Da li je to smešno ili tužno? Gde grešimo? Osim što je zdravo smejati se na vlastiti račun. O tome čemu se zapravo smemo više od 100 godina razgovaram sa Bojanom Ljubenovićem, dobrodošli, i Nebojšom Nušićem, dobrodošli i vi. Vi ste potomak Nušićev, na čelu ste Nušić fondacije. I ajde u najkraćem, šta je nama Nušić i zašto se smemo već 100 godina? Znate šta, Nušić je kroz svoj život, znači počevši od rane mladosti pa do poznih svojih dana, znači najplodonosniji je bio u poslednjoj deceniji svog života, tad nastaju sve ona značajna dela, ali on je jednostavno bio dobar observer. On je vaš kolega, faktički, novinar, i znao je to jako dobro da uočava naše odnose, naše ponašanje i te odnose između ljudi. I jednostavno to je pretočio u svoja dela. Nažalost, kao i anketa vaša, pokazuje se da mi nismo mnogo se pomerili. Možda smo promenili navike u smislu tehnološkog napretka, mode i tako dalje, ali odnosi su ostali, nažalost, prepoznatljivi kao što su u Nušićevim delima. I onda šta bi nam on bio? Naš šta? Pa Nušić bi mogao da bude naš, kako bi rekao, analitičar naših karaktera, da, on je, da kažem, tu našu alhemiju našeg naroda uspeo da prepozna, u najznačajnijim svojim delima, počevši od Narodnog poslanika kao njegovog prvog dela, koje je napisao sa 19 godina, pa sve do Pokojnika i Nedovršene vlasti. Znači, Ožalošćena porodica, Mister Dolar, to sve mi imamo i živimo i dan danas. I o tome ćemo da pričamo. Bojana iz ugla, pisca i satiričara, šta biste vi rekli, šta je nama Nušić? Iz ugla pisca, satiričara, mogu slobodno da kažem da je Branislav Nušić uz Radoja Domanovića rodonačelnik savremene srpske satire. Kasnije njegovim stopama gazi plejada naših satiričara, posle Drugog svetskog rata od Branka Ćopića, koji je takođe stradao zbog jedne svoje jeretičke priče, pa potom i Duška Radovića, pa do savremenih Brane Crnčevića, na primjer, pa do savremenih satiričara. On je naš uzor, naš praotac, da se tako izrazim. On je za sebe umeo da kaže da je više humorista nego satiričar. Ja mislim da to baš nije tačno, da je to neka njegova samozaštita ili odbrana. On je bio satiričar do koske. Nebojša je malo pre spomenuo da je on svoju prvu veliki tekst napisao sa samo 19 godina, Narodni poslanik. To je zaprepašćujuće zrelo za taj uzrast. On se odmah opredelio da bude u opoziciji, još u to mlado doba. Iako je Narodni poslanik dobio dobre kritike, morao je gotovo deceniju i po da sačeka u nekoj fioci da bi bio postavljen
na neko pozorište. Znači, Nušić je prošao sav onaj put koji pravi satiričar mora da prođe, a da ne govorim o tome da je zbog pesme Dva raba, to svi znaju, bio godinu dana u zatvoru u Požarevcu, bio osuđen na 2 godine, pa je posle toga pomilovan. On je nekako kasnije uspeo da sa vlasti izgladi te odnose, da nađe neku kohabitaciju i neku, kako se to kaže, miroljubavu koegzistenciju između sebe kao satiričara i sebe kao društvenog delatnika, radnika, diplomate, čoveka koji je radio dosta toga od interesa za Srbiju. Ali ono što čega ne možemo da pobegnemo jeste da je Nušić bio izvanredan hroničar stvarnosti, izvanredan poznavalac mentaliteta, satiričar, kao što rekoh, potpuni. I ja ne mogu da se otmem utisku da je Nušić bio čovjek koji je voleo ljude. To se vidi u njegovim dramama, u njegovim tekstovima. Iako je bio oštar kritičar našeg mentaliteta, tadašnjeg društva, odnosa, monarhije i kasnije, on je, vi nekako koliko god ti likovi budu bili negativni u njegovim delima, vi ih nekako zavolite. Mislim da je on čovjek koji je voleo ljude, koji je voleo našeg čovjeka i koji je, kao što reče Nebojša, svoj patriotizam dokazao na nebrojeno načina, učestvujući i sam u ratovima, izgubio u Prvom svjetskom ratu sina. Tako da gotovo se ni jedna loša reč o njemu ne može reći, sem da je bio zaista veliki pisac i veliki čovjek. E sad, dosta smo čuli od Bojana. Šta biste imali da dodate? Šta je ono što Nušića odvaja od drugih? Odvaja ga da Nušić je bio u diplomatiji. Ovo što je Bojan rekao, znači kao rodoljubivog karaktera, kao patriotski nastrojenog mladog čoveka, on odlazi u rat. Zatim iz rata, kad se vratio, znači pokazuje tu crtu pravdoljubivosti i vi njega, zato piše tu pesmu Dva raba. Znači, to su, znate kakve promene u jednom životu, da pisajući pesmu Dva raba, on u stvari kritikuje odnose u društvu. To se nije svidelo kralju Milanu. Odlazi u požarevački zatvor, opet svojom domišljatostu i time što je morao da, jednostavno prepoznavao je da je upravnik zatvora Vlaho morao da čita pisma, on koristi određenu igru reči i dolazi na prijem kod kralja. Kralj mu ga upućuje u diplomatsku službu, ali ga upućuje u tadašnju Otomansku imperiju na mestu gde je njegov prethodnik smrtno stradao. Tako da, a opet Nušić tada, odlazeći u diplomatiju, znači Priština, Bitolj, zatim, da, Seres je bio na kraju, znači Solun i Seres, on u stvari je na Kosovo i Metohiji zajedno uz Mokranjca, naprimjer Mokranjac kao njegov prijatelj je dolazio dole i tako obeležio sve pojice i tako su nastale rukoveti od Mokranjca. Zatim Cvijić mu je pomogao da etnografski prikaže naš narod na Kosovo i Metohiji. Onda je u Seresu, ovo što Bojan sad mi, da kažem, pomogao, on je uočio crkvu gde su bile freske kralja tada Dušana. Dušan je u Seresu kao kralj napisao Dušanov zakonik, kovan je Dušanov dinar. I isto je interesantno da je, na primjer, tada mladi Nušić kao konzul, kao diplomata, napisao pismo tadašnjem svom šefu, Vladanu Đorđeviću, koji je bio gradonačelnik Beograda, koji je bio ministar vanjskih dela i osnivač Srpsko-lekarskog društva i urgentne medicine u nas, napisao je jedno pismo koje je dan danas aktuelno o odnosima nas i Albanaca, odnosno tada su ih zvali Arnauti. Tako da to su stvari koje njega izdvajaju. Iza toga on dolazi, znači, posle diplomatske službe u Srbiju, prepoznaje koliko pozorište može da doprinese i obrazovanju i kulturi, a uz to i vaspitanju. Mi sad imamo jednu prazninu. Mi sad imamo institucije koje se bave obrazovanjem, ali nam je vaspitanje otišlo u drugi plan. I tada imate Nušića kao dramaturga u Narodnom pozorištu, kao upravnika Narodnog pozorišta. Zatim Nušić
osniva pozorište u Skoplju, biva upravnik u Prištini, biva upravnik u Sarajevu, biva upravnik u Novom Sadu. A svo to vreme je podstanar. Pazite, Nušić sa svoje 75 godina života ulazi u svoju kuću u Šekspirovoj 1 u 72. i na 3. godinu. Paradoks je što je rođen u kući u kojoj se danas nalazi Narodna banka. Tako je. U Kralja Petra, da. A je li sad sve ovo što je Nebojša ispričao, jesu li to preduslovi da neko bude uspešan? Onako nekad kad pričamo, pa kao uspešan je neosporno bio u više segmenata, ali kad pričamo o samom pisanju, je li nužno da čovjek ima problem, da je podstanar, da ide u zatvor? Sad pričamo o nekim drugim vremenima, ali prosto koliko to sve utiče, to što... To životno iskustvo, da. Sasvim sigurno, to je jedno ogromno životno iskustvo. To je za današnje prilike stalno seljakanje i služba na takvim mestima kao što su i Bitolj, i Skoplje, i Priština, pa onda odlazak u tadašnje Sarajevo, pa Novi Sad, pa Nebojša je malo pre nabrojao da se sve... Znate, i danas je to napora. Zamislite tada kada nemate ni automobile, niti vozove takve brzine, ni autobuse, nego se svuda moralo stizati kako se već stizalo, pa onda taj boravak u zatvoru godinu dana, znate, godinu dana da provedete u poslastičarnici, pa bi vam se smučilo, a kamoli u zatvoru tamo da upoznate sve te silne likove. Sve se to nagomilalo i sve je to uticalo da on razume mentalitet ovog naroda. I mislim da je i njegova služba u toj radu državnoj službi doprineo da on jako dobro razume državni mehanizam, da jako dobro razume i činovnike i oni koji dolaze kod činovnika i korupciju, i mito, sve te negativne pojave on morao ne samo da osjeti, on ih je lično video, on je sve te ljude upoznao. Ja verujem da većina likova koje on posle pretočio u svoje tekstove, da ih on lično upoznao i video, omirisao, razgovarao sa njima, jer su oni toliko autentični da to ne bi bilo moguće bez jednog takvog velikog životnog iskustva. Tako da nije ni čudo što je tek u poznim decenijima sve to što je on godinama nagomilavao u sebi prosto eksplodiralo i onda smo dobili sve te sjajne tekstove. Mene fascinira ta različitost njegova energija. Zamislite vi da vi otvorite pozorište u Skoplju. On je, čini mi se, pokušavao i u Skoplju gde je dečje pozorište, pa onda dečje pozorište u Novom Sadu, pa išao bi upravnik u Sarajevu. To je ogromna energija potrebna za tako nešto i ogromna lična diplomatija da pomirite sve te interese, jer Srbija i tada i danas nije baš, ni tada nije cvetala demokratija kao ni danas. On se bavio poprilično delikatnim poslovima da izdejstvuje sve to što je zamislio. Bilo je potrebno mnogo lukavstva, mnogo pameti da sve to, kako se danas kaže, ishendluje, tako, da bi dobili to što smo dobili od njega. Da, ajde sad kad smo ovako malo približili Nušića da čujemo i naše sugrađane. Pitali smo vas šta to ima u Nušićevim delima i čemu se mi to smejemo 100 godina. Mi se smejemo o našem mentalitetu koje se ništa nije promenio za 100 godina. Znači, ono što je Nušić i Domanović što su pisali, sad je postao način življenja. Znači, to je nekad bila komedija, a sad je to neka vrsta života. Trebalo bi da plačemo ovo što se sve isto ponavlja, ništa nismo uradili da bude drugačije. Eto. Šta drugo to vam kaže? Pa i dalje je aktuelan, i dalje sve se ništa se nije u suštini promenilo, to je to. Pa smešno je zato što se zapravo ništa nije promenilo. Rekao bi da je on prepoznao neke stvari koje se na neki način ponavljaju u našem narodu i sa kojima, kako ja kažem, svako može da se prepozna i da se stavi u neku tu situaciju, odnosno neke svakodnevne teme na neki način preveo u dela. Nušić je nekako, nije to tako davno bilo, mislim, Srbija pre 100 godina je vrlo slična Srbiji danas, da se razumemo. Mislim, sad naravno Nušić ima i neke stvari koje su danas problematične, recimo gospođa ministarka, to je onako prilično seksističko delo, ali nema veze. U svakom slučaju, prosto, ima sličnosti ta Srbija, ima sličnosti ova Srbija, ono između se nekako briše,
eto, tako se desilo. To je nekako vanvremenski kod Nušića i dan danas smo mi iste interesdžije, isti ljudi zanešeni novcem, uspehom i društvenim statusom, tako da tu se ništa nije promenilo, tako da njegova dela su i dalje prilično savremena i upotrebljiva i u današnjem kontekstu. Bojane, čuli smo naše sugrađane. Sad, ono što je meni zanimljivo, najmanje dvoje njih je pomenulo da se u Srbiji 100 godina ništa nije promenilo i da zato se Nušić i danas razume kao pre 100 godina. Da li je sama ta konstatacija neka vrsta humora, crnog humora? Pa, ovo jedan momak je lepo primetio da 100 godine nije naročito dug period, gledajući ovaj neki istorijski kontekst, da bi jedan narod promenio svoje navike ili mentalitet. Očekivalo bi se namerno, naravno, da je li sa prelaskom iz jednog uređenja u drugo, pa iz jedan vek u drugi, pa mi malo napredujemo i da budemo drugačiji. Međutim, mi nismo. Pitali ste me da li je smešno. Ja moram da vam kažem da što vreme više prolazi, meni Nušićevi komadi više nisu smešni. Znači, neka smo ih doživljavali kao komedije, a danas kada ih gledamo kroz prizmu savremenog srpskog društva, ne mogu da se odmetne utisku da su u pitanju tragedije. Da svi ovi likovi koji se pojavljuju u Nušićevim komadima, mi ih prepoznajemo danas u vestima. Malo pre mi je palo na pamet, zamislite onog počasnog konzula Nikaragve u gospođi ministarki, pa zar mi nemamo takve u ovim stranim investitorima i tim što lažnim, što stranim koji dolaze u Srbiju, obećavaju brda i doline, kupuju za sitne novce ovo što ovo društvo ima. I gomilo tih gospođi ministarki, gomilo tih nekvalifikovanih, biram reči, tih ljudi koji su zaseli i na vlast ili oko vlasti. Znate, kažu ljudi, što je veći cirkus, sve je manje smešno. Zato i Nušićevi komadi meni lično danas više nisu smešni, već su tragični. Ne mogu da se smijem ni korupciji, ni neznanju, ni beskrajnoj i beskrupuloznoj borbi za vlast, jer je to ovo društvo dovelo na nivo na kom je danas i koje će odvesti, bojim se, u još goru situaciju nego što je danas. Mi smo, ljudi su potpuno u pravi, anketa vam je odlična i mi smo satiričari, kada smo nedavno pravili neki događaj Satira Fest, čini mi smo stavili naslov Branislav Nušić, naš savremenik. On jeste savremenik i, nažalost, i on i Radoje Domanović. Svi pesimisti su ostali u pravu ovde u ovoj zemlji, tako da ja lično osjećam jednu gorčinu zbog toga što mi nismo napredovali za tih 100 godina gotovo ni jotu, a čini mi se da smo u mnogim slučajevima i nazadovali. Mislim da Nušić, makoliko veliki satiričar bio i makoliko veliki poznavalac našeg duha, mentaliteta i običaja, mislim da bi se danas iznenadio nekim stvarima koje mi ovde imamo u Srbiji i čak ni njemu takve paradoksalne situacije, apsurdne situacije ne bi palo na pamet. Šta vi kažete, Nebojša? Slažem se. Usaglašavam se, apsolutno. Znate, često se desi da čujem kako, da kažem, ljudi, građani koji žele da budu informisani, koji jednostavno događaje u našem društvu ne doživljavaju samo kao niz slika koji se nama dešavaju, komentarišu da su događaji nadigrali i Nušića. Znate, Nušić je u tim svojim komadima pokušao da prikaže tu lošu stranu karaktera, nekih interpersonalnih odnosa, ali mi sad stvarno živimo kao savremenici neke događaje koji prevazilaze čak i tu, da kažem, maštu koju je s kojom je on obeležio određenu epohu i gde je obeležio te naše odnose. Sad su te situacije i slike mnogo grublje, mnogo bolnije, tragičnije, paradoksalnije.
A gde danas u javnom prostoru najviše prepoznajete Nušića? Pa gde, kako? Vidite, od načina, na primjer, situacije koja, evo, ne znam, vezano za događaje koje su bitni od opštinskog nivoa preko, da kažem, možda ministarstava do vlade, do toga da su institucije pasivne, da se proglašavaju nenadležnim. Znate, imamo jednu vrlo, vrlo čudnu situaciju da se događaji dešavaju, da mi bivamo zatečeni događajima. A interesantno je, pazite, kad pogledate položaj Srbije, sad ću sad ovde malo iz ovoga direktne teme, ali Srbija sa brojem stanovnika, sa prirodnim bogatstvima, sa geopolitičkim položajem, sa te dve velike reke, Sava, Dunav i naravno Morava, mi imamo takvu, znači, plodnu zemlju, Vojvodina, Mačva, izvorišta vode. Jedan od podataka koji možda većina naših sugrađana ne razmišlja o tome, ali mi se nalazimo na vulkanskoj žili koja ide od Balatona dole do Soluna i mi uz autoput Beograd-Niš, odnosno Skoplje, vi imate i sa leve i sa desne strane banje. Znači, što bi se reklo, Bog nam dao prelepo mesto za život. Priroda dobra, voda dobra, samo, znači, naši interpersonalni odnosi i ono što mislim da se ne govori, a što se u Nušićevo vreme ipak govorilo, šta je nacionalni interes Srbije? Znači, ja bih voleo to da pitanje postavim ljudima koji se bave nama u smislu organizacije i koji se bave vizijom, znači, to je pre svega politika. Znači, šta je nacionalni interes svakog ministarstva u Srbiji do nekog opšteg interesa? Jer bi dobili odgovor, šta mislite? Ne, na prvu mislim da bi odgovor bio mutan i da ne bi bio jasan, a da imamo to, mi bismo imali dugoročnu strategiju i ne bi imali sad ove trzavice u društvu koje imamo. A Bojane, pričamo sad ponovo o ovom sadašnjem vremenu. Malo ste me, što bih rekla, zbunili, ali to zapažanje vaše da te komedije su zapravo negde se pretvorile u tragedije. Ja to gledam iz svog ličnog ugla, kao satiričar. Evo, reću vam... Ne, otvorili ste nam, pretpostavljam, svima i gledaocima jedan potpuno novi ugao i potpuno novi prostor na koga možemo da posmatramo. Mene to lično pogađa jer se bavim, do duše sa daleko manje talenta nego Branislav Nušić, satirom. Ali evo, ja pišem četvrt veka već satirične knjige. Napisao sam preko 12.000 političkih aforizama. Napisao sam nekoliko desetina satiričnih priča. Napisao sam dve, tri knjige, dve, tri romana koji u sebi imaju elemente satire. I dan danas se bavim satiričnim tekstovima ovde, od rubrike Trn, da ne nabrajem sada. Za 25 godina ja ništa nisam postigao. Ja sve vreme ukazujem na manjkavosti našeg društveno-političkog sistema, ukazujem na te manjkavosti i na korupciju i na laž i na te loše političke odnose, lopovluk, smijem se tome, misleći i nadajući se da će neki moj aforizam, neka moja satirična priča da otvori oči nekome, pa će početi drugačije da razmišlja, pa ćemo onda svi zajedno početi drugačije da se ponašamo, da promenimo ovu zemlju na bolje. Apsolutno se ništa nije desilo. Nedavno je, i tu sam se prepoznao u toj rečenici čuvenog hrvatskog kolumniste, književnika i novinara Borisa Dežulovića, koji je rekao, ja imam utisak da 30 godina pišem jedan te isti tekst. I ništa se nije desilo. Bukvalno ništa nismo uspeli da popravimo. I ne samo on i ja, nego čitava plejada mojih kolega satiričara koji pišu verovatno i duže, i plodnije, i bolje od mene. Ništa ni Branislav Nušić s ovom svojom dušom, upravo rizikujući svoje položaje, svoj život, svoju slobodu, da nam otvori oči,
mi ni u čemu nismo uspeli. Mi, naš posao je nekako, imam utisak, nije besmislen, ali ne daje neke plodove koje smo mi očekivali da će dati. Kad smo se uhvatili ove književne forme kao što je satira, izuzetno nezahvalne satirične forme koju ne vole, niko je ne voli. Ne voli čak ni oni koji je pišao, kamoli one na koje se odnosi, ali to uporno radimo, ne očekujući nikakva društvena priznanja, niti su ih satiriča nikada dobijali, da bismo nekako popravili stvari u društvu. Meni neki put kažu, a fali u tvojim aforizmama, pričam malo više patriotizma, postoji neka sumnja da li ja uopšte volim ovu zemlju dovoljno kad je već toliko kritikujem. I meni je već to dosadilo. Ja sam jednu ženu nedavno pitao, gospođo, da li vi kada kritikujete svoje dete, kritikujete ga zato što ga ne volite ili ga kritikujete baš zato što ga volite i želite da bude bolje nego što jeste. Onda je ona začutala. Upravo to satiričari rade u svojoj zemlji. Milovan Vitezović je, primajući nagradu Jovan Hadži Kostić u Večernjim novostima, jednom jasno i glasno rekao da se satiričare smatra najvećim patriotama ove zemlje, jer oni neprekidno ukazuju na manjkavosti Srbije i našeg društva, ne zato što ne vole ovo društvo, naprotiv, već zato što ga hoće da ga učine bolje. Moje lično iskustvo da mi baš u tome nismo uspeli. Mi pišemo Srbija tera svoje, to je to. A vreme teče. E sad, vi kažete, eto, šaljete poruke, dolaze do ljudi, ali ništa se ne dešava, a mi smo naše sugrađane pitali šta nam Nušić zapravo poručuje, pa da čujemo. Nušićeva glavna poruka je: ljudi, korupcija je zlo, korupcija vas uništava. Prevrtljivost, lažljivost na čuvenu našu, da komši crkne krava, i tako. Pa sigurno i srebroljublje, jer maltene, mislim, koliko vlast možda laže narod, koliko krije neku istinu. Da je vlast nepromenljiva, uvek je ista i uvek će biti ista. U suštini, ako napredujemo, ne napredujemo. Teo je da prenese da treba da prevaziđemo tu težnju da pripadamo nekom višem društvenom sloju i da budemo nešto što nismo. Meni ponekad deluje da neki ljudi trenutno na političkoj sceni u Srbiji bukvalno uzmu nekog Nušića i kažu sebi: ej, ja ću ovako da uzmem da se ponašam i nadam se da niko to neće da primeti, jer bi bila sramota da neko to primeti, odnosno da ja nekome to priznam. Ali gotovo sam sigurna da se neko tako zapravo ponaša. Da kažem, definitivno je ono izneo na površinu nešto što, kako da kažem, mi možda u svakodnevnom životu ne primetimo takve ljude i potkradu nam se, a onda u delu kad ih pročitamo oni su nam smešni i možda pomaže da shvatimo, da kažem, sa kakvim ljudima smo zapravo okruženi i da to što rade je smešno i vredno, da kažem, i smevanje. I tada je bilo ljudi kojima je status u društvu bio izuzetno važan i to se nije promenilo, tako da mislim da je taj koncept penjanja po društvenoj lestvici on jako dobro stavio negde ispod žita u kontekst i taj kontekst je upotrebljiv i danas, jer smo i dalje sazdani od tih istih niskih strasti i poriva. Nebojša, kako vam se čini? Kako naši sugrađani da tumačenje Nušića? Evo sad, kroz sebe sam propustio. Jako mi je drago što mladi ljudi ovako imaju dobru percepciju. To je neka vrsta nade za nas. Znate, da oni kad ulaze u život, čitajući, na primjer, Nušićeva dela, a prateći događaje aktuelne u našem političkom i javnom životu, mogu da imaju svoj stav. Iako nemaju, da kažem, ekonomsku, političku, socijalnu moć da sad nešto promene, bitno je da prepoznaju. Pa će doći situacija, nadam se, gde će moći da daju aktivan doprinos. Bojana, što vi kažete na anketu? Jesu dobro definisani ti osnovne poruke koje ispitanja, šta nam Nušić poručuje? Potpuno se slažem sa,
sa Nebojšom, mislim da su ovi mladi ljudi jako dobro razumeli Nušića, jako su dobro razumeli i našu stvarnost. Imam utisak ponekad da mi nemamo problem sa dijagnozom naših boljki. Da uglavnom ljudi razumeju šta su naše boljke, mi imamo problem sa lečenjem. Ljudi se vrlo retko pribegavaju nekom ličnom odricanju da bi i oni postali bolji i ljudi oko njih postali bolji, nego idemo nekom linijom manjeg otpora i prosto se ne trudimo ni da mi ozdravimo, a ni da se žrtvujemo da ovo naše društvo ozdravi. Mi razumemo i na tome stanemo, da? Mi razumemo i na tome stanemo. I što mene lično nervira, a ne bi trebalo da bude tako, jer se ja bavim nekom vrstom proizvodnje humora, mi i najgore stvari koje se dešavaju, mi izvrgnemo na smeh. I to je s jedne strane dobro, jer je lekovito, ljudi se tako i razumljivo, ljudi se tako štite od loših vesti, od loših stvari. Međutim, ja sve vreme čekam da neko kaže, ok, dobro je, ajde, dosta smo se smejali, dosta više tih šala i pošalica na Twitteru, Instagramu i Facebooku, ajde da nešto uradimo da te loše stvari prestanu da se dešavaju. Jer mi ovako možemo da se smejemo do kraja veka i sveta i bit ćemo verovatno prvi narod u istoriji civilizacije koji će kolektivno umreti od smeha, ali ništa nećemo učiniti da to od čega bežimo kroz taj smeh promenim. Jer izgleda mnogo lakše napraviti neki mem, neku šalu i eto, kao završili smo posao sa tim i svi smo se nasmejali i nekako nam je to bilo super, ali sutradan imamo isti problem. Mi smo tu sa tim lečenjem jako loši i mislim da moramo da utičemo i na sebe i na ljude oko nas, da prosto ovo društvo ozdravi. Kako ćemo to da uradimo? Meni su nada ovi mladi ljudi. Za nas je već kasno. I za vas, i za mene, i za Nebojšu. Mnogo ste mi pesimistični u ovoj emisiji. Ne, potpuno je to tačno. Za nas je kasno. Mi smo svoju šansu propustili. I ne samo da smo propustili, nego smo poslednjih 30 godina ovu zemlju unizili najviše što smo mogli. I bilo bi lepo i fair i pošteno da se mi sad malo sklonimo i da ovi ljudi koji su bili u vašoj anketi preuzmu stvari, jer neka generacija će to morati da uradi. Da ovu zemlju popravi. I da je u normali. To će biti jako teško, to će biti sa mnogo odricanja, ali će to morati da se desi. Ili ako se ne desi, bit ćemo u još gorem stanju nego što smo danas. Izbor je na nama. Oni su razumeli Nušićeve poruke, to hrabri, e sada očekujemo akciju. A šta bi danas bila, ako pogledamo neki aktuelni trenutak koji god, mada se nama to sve nekako vrti i ponavlja, non stop jedno to je isto, kao što ste rekli u ovom tekstu, kao što je Dežulović rekao 30 godina, imam osjećaj da pišem isti tekst, šta bi danas, na primjer, bila Nušićeva inspiracija? Šta vam prvo pada na pamet? O čemu bi on danas pisao da može? Pa ne bi mu bilo potrebno mnogo inspiracije. Dovoljno da pogleda dva, tri dana za redom televizijske vesti ili da prođe pored prvog kioska i da pogleda naslovne strane novina, tabloida, da pogleda dva, tri direktna prenosa Skupštine ili već šta se već dešava na televiziji, mislim da bi prvo pao u očaj u što se ova zemlja pretvorila. Nije ni tada bilo sjajno, dok je on bio u njegovo vreme, daleko od toga, i tamo je bilo užasnih stvari i loših novina i senzacionalističkih tekstova i diktature i zatvaranja, hapšenja i korupcije i svega, ali mislim da smo mi to podigli danas na jedan viši nivo i da bi njemu inspiracije ne bi nedostajalo. Sa lakoćom bi on, možda bi čak, to mi prvo pade na pamet, neke svoje komade nove ne bi ni pisao, nego bi uzeo te stare, kao što rade novinari i pisci kad nemaju inspiraciju, onda oni začeprkaju po nekom svom starom tekstu, malo ga update-uju i puste u opticaj ili objave. Možda bi to Nušić mogao da uradi, da uzme neki svoj stari tekst da ga malo samo osavremeni i on bi fenomenalno stajao i danas. E sad, kad smo kod tih tekstova,
Prvo izvođenje gospođe ministarke kritika je sahranila. Sad ću ovde da citiram da je površno, jeftino nastalo kao pridobijanje popularnosti kod publike. Kako bi danas prošao Nušić? Da li bi u ovoj kakofoniji uopšte bio primećen? On je primećen, znate. Mm-hmm. On je inspiracija. Ovo što je Bojan govorio, ja mislim da bi on sada mogao da napravi jednu sintezu. Sintezu novih formi, kao što su reality, kao što su te forme koje su, da kažem, negativne u odnosu na ono što pozitivno doživljavamo u vaspitanju i obrazovanju. Tako da, mislim, Nušićeve komade, citirao bi sada dramskog pisca Miju Ilića, Miodraga Miju Ilića i profesora Raška Jovanovića. Znači, Nušić kad se izvodi integralno, autentično, on je barokni pisac i njegovi dijalozi su takvi da oni imaju tu dozu smeha, ali oni pobuđuju na razmišljanje. I to je ono što je najvažnije kod Nušića. E sad, vi imate neke forme gde savremeni sad reditelji ili ljudi, da kažem, iz domena kulture pokušavaju da nešto dograde, da daju neki svoj lični pečat i onda malo odu od Nušića, pa se malo kriju iza Nušića. Tako da mislim da to ne treba. Ako već hoće nešto da kažu, imenom i prezimenom ne kažu. U svakom slučaju, ovo što je Bojan rekao, Nušić bi imao toliko da piše, mislim da zabolila bi ga ruka od pisanja ili prsti na tastaturi. Ako bi, pošto je on je pisao, malo je koristio pisaću mašinu, odnosno vrlo, vrlo, vrlo malo. Ok, čuli smo još jedan zanimljiv detalj iz Nušićeve biografije, mi ćemo opet čuti i vas. Evo što vi kažete na pitanje koliko smo odmakli od Nušićevog vremena. Pa znate šta, danas isto tako imamo malo grđanštano, samo što su drugi glumci u pitanju. Inače, sve je isto, ništa se tu nije promenilo. Bar ja tako vidim, a mislim da ne vidim loše. Po pitanju tih stvari mi kao da idemo unazad, dešava se jedan novi oblik patrijarhalnog uspona. Mi malo napredujemo, pa malo nazadujemo i to je kod nas nekako konstantno stanje stvari. I dalje danas postoji taj neki sličan mentalitet, ali ipak dolazi do malih postepenih promjena. Gospođa ministarka je apsolutno aktuelna i prvo posle 100 godina, znači isti mentalitet, isti, samo što je to tad bilo nešto što se, da kažem, kritikovalo i to, a sad je to postalo jedna normala. Znači, ono što je trebalo da se iskoreni, sad je to postalo kao sasvim normalno i opravdano ponašanje. Mislim da u suštini postoje slični ljudi koje već možemo da vidimo u nekim Nušićevim delima, da postoje i danas. Prosto, to je neki arhetip prosto te sredine koja se nije mnogo promenila u odnosu na danas. Ja sam stalno u kontaktu sa ljudima i, nažalost, stalno prepoznajete ličnosti, da li je to apotekar ili je to pomoćnik ili je pisar ili zavisi kako ćete da ga pozovete ili zovete, ali to je taj Nušićev lik. Samo možda još malo groznije. Mislim da su oni bili neviniji nego i sada, eto. Kako bi izgledao danas Nušićev lik? To jest, da li bi bio, kako je ova poslednja sagovornica rekla, manje nevin od onih njegovih likova koje znamo? Pa sasvim sigurno bi bio manje simpatičan. Sklon nasilju, beskrupulozan, možda jednako neobrazovan kao nekada. To bi bilo otprilike to. Nema tu neke velike razlike između tih likova od pre gotovo 80 ili 100 godina. A Nebojša, kad slušamo naše sagovornike, te se prilike do danas nekako nisu promenile iz tog Nušićevog vremena. Ima li po vama, po vašem mišljenju, puno Nušićevih likova oko nas? Ma naravno. Pazite, on je antropolog naših karaktera. Ajde da kažemo, društveni genetičar. Znači, on jednostavno
te naše međuljudske odnose prepoznao i bukvalno osvetlio kroz svoja dela u onim najjasnijim odnosima. Znate. Tako da, evo u anketi pomenjanje ministarke, zatim vi imate od, da kažem, uprave preko određenih formi, odnosa, zatim nekada u Nušićevo vreme, znate, postojalo je ono, nosili su se šeširi, tokice i tako dalje, postojalo je ono, ljubim ruke, moj naklon, dobar dan. To je bilo, da kažem, način ponašanja u javnosti. E sad mi živimo neko brzo vreme, oštro, ono što je Bojan rekao, sigurno da bi ovi likovi sada bili mnogo grublji, mnogo, tako da kažem, oštriji u tome i da bi išli što kraćim putem do nekog svog kao cilja. Mm-hmm. Znate, u Nušićevo vreme je postojalo zadužbinarstvo kao ozbiljna, javna forma ponašanja i bila je vrlo afirmativna. Znate, pa evo, mi smo dobili diplome Beogradskog univerziteta u zadužbini, je li tako? Mm-hmm. Kapetana Miše Anastasijevića. Tako da, kad pogledate terazijski plato o kome je Nušić pisao, vi ćete vidjeti puno zadužbina. Znači, to je jedan odnos prema, da kažem, kolektivnom, opštem kolektivnom, prema svom narodu, prema prosperitetu. Znate, u Nušićevo vreme, Nušić je bio savremenik naših najznačajnijih ljudi. Tesle, Pupina, Milankovića, u Pašićevoj vladi bio. Znači, pazite, on je povezao dinastiju Obrenovića i dinastiju Karađorđevića. I bio reditelj venčanja kralja Aleksandra, tada princeze Marije, sa kraljice Marije. Znači, pazite, čovjek je, znači, nevrovatno, on je bio začin društvenih i političkih događaja. I za vreme Karađorđevića treba da ide u zatvor, ali rat ga je spasio. Mm-hmm, mm-hmm. Tako da, mi imamo prostora, ali nam fali volja i fali nam jedna vrsta usmerenja. Imamo institucije, ali malo su pasivne. Mm-hmm. Pa mene ste malo pre rekli da sam u suvišu zbilja. Evo sad, kad ne baš reč oko tog zatvora, moram da vam ispričam jednu anegdotu. Ne baš sam ispričao pre nekoliko meseci. U okviru zatvora Zabjela u Požarecu postoji jedan lep park, inače to je, ne biste verovali, vrlo lep jedan deo predgrađa Požareca. Ja sam tu otišao i video sam jedan spomenik u parku, nisam znao čiji je spomenik, kad sam se približio, video sam da je to spomenik Branislavu Nušiću. I posle sam pročitao da je Branislav Nušić jedini zatvorenik kome je zatvor ikada podigao spomenik i on je bio tu, znači van zidina samog zatvora, u tom jednom, na jednom lepom mjestu u parku. Meni je palo na pamet da bih mogao sljedeći put kad dođem da položim cveće na njegov spomenik i u svoje lično ime i u ime kolega satiričara iz Beogradskog fričkog kruga. I to sam stvarno poželao da uradim. I kada sam otišao sljedeći put sa tom namerom tamo, spomenika nije bilo. I onda sam pitao gdje je, jer raspitao sam se gdje je spomenik Branislavu Nušiću, onda su rekli da je došao novi upravnik i da je odlučio da spomenik Branislavu Nušiću se iz otvorenog dela prebaci ponovo iza zidina, jer mu se tu učinilo da je tu lepše i nekako prirodnije da tu stoji. Tako da je Branislav Nušić u stvari se vratio u zatvor, on je dva puta služio, evo i dan danas služi tu zatvorsku kaznu. Potpuno Nušićevska priča. Tako je. E, a sad mi kažete, kad pričamo o Nušiću, evo, mnogo smo toga rekli tokom emisije, ali da li više pričamo o našim karakterima ili više pričamo o nepromenjivosti sistema, a koji opet čini niko drugi nego mi sami? Mislim da su to dve tesne, povezane veze koje su neraskidive. Naši karakteri čine naš sistem. Malo pre rekoh, dok ne naiđe neka pametnija, energičnija generacija koja će uočiti grešku u našem sistemu, uočiti taj virus koji razara naše društveno biće i taj virus izbaciti iz njega, promeniti sistem, nećemo se promeniti ni mi, ni naša zemlja. Ja se nadam da ću to dočekati, nisam siguran, ali se nadam, ali bar nadam se da će moja deca dočekati da zaličimo na normalniju zemlju nego što smo sada, da imamo manje nasilja, manje mržnje
više tolerancije, više ljubavi jedni prema drugima i prema ljudima koji nisu sa ovih prostora, da prosto budemo normalnija, lepša zemlja, ugodnija za život. Iskreno se nadam da će doći jedna generacija, da neće svi otići odavde preko Beogradskog aerodroma, već da se ipak neko ostati od nekih, na primjer, novih 1300 kapalara koji će otići ne na Solunski front ili na neki front, nego će njihov front biti bitka za bolju i normalniju Srbiju. Za to živim, zato se bavim ovim poslom i nadam se da ću to da dočekam. E, dok to svi skupa čekamo, mi svi smejemo, pa sad se vraćamo ponovo na Nušića, jer smo vas pitali da li je život lakše podneti u satiru. Evo šta kažete. A satira je možda najbolji način da se osveste te stvari, jer mi se smejući tim stvarima zapravo osvestimo koliko su te stvari apsurdne, koliko smo i sami deo toga, a ne shvatamo koliko je jadno zapravo veličati te porive i te potrebe. Mogu dvojako da vam odgovorim. Uz satiru život može da bude, neću da kažem lakši, ali ajde da kažemo, može da bude veseliji. Ali sve ako se pretera, priča je gotova. Pa zato što ona ismeva neke stvari koje ovako ne bi nikad mogli da smemo bez toga. Pa zato što ne možemo da verujemo da ništa ne znamo. To je toliko jasno rečeno. Život je načelno lakši u satiru zato što ona naravno obrađuje dosta društvenog mraka na jedan prijemčiviji način. Pa naravno da je lakši, smek je lek. Ako to ne shvatite lično, ako to shvatite kao poziv na bunt, kao poziv na akciju, onda je lakše u satiru. A ako to shvatite kao tako je i tako će ostati, onda naravno gore. Samo vas gura u depresiju. Pa nekako mislim da mi to ipak mi prepoznajemo sebe i da nam je lakše da se smejemo svim tim, nego da prihvatimo da smo u stvari mi za 100 godina ništa nismo promenili, nego da je sve ostalo bukvalno isto. Nebojša, je li lakše podneti život uz satiru? Pa jeste, mislim, kao to. Je to neki beg naš? Smeh je lek. Znate šta, kad vi kad se smete, vama je, da kažem, dublje udišete vazduh, bolja razmena, tako da bolja cirkulacija. Na kraju krajeva, mi uvijek prilazimo osobama koje su nasmejane, a koje su namrštene, gledamo da se distanciramo od njih. To je, da kažem, arhetipska stvar. A kakav je bio Nušić? Nasmejan ili ozbiljen? Pa znate šta, on je pre svega ozbiljan. Mislim, Nušića u porodici, znači najuža porodica i mi, familija, znači porodica, ga oslovljamo sa Aga. A to je pre svega iz pijeteta prema njegovom stavu, prema njegovom doprinosu i ono što je Bojan dotakao. Znači, Nušić je izgubio sina Jedinca kao jednog od 1300 kaplara. Zatim, on sam je prošao Golgotu, Alban je bavio se ovim narodom, dao celoga sebe. Tako da, ozbiljan vizionar, ozbiljan patriota i zato je i on živ. To sam htjela da vas pitam. Dok slušate naše sugrađane, imate utisak kao da je Nušić živ? O njemu se priča kao o nekom koji je tu negde oko nas, jel? Tako. Njegovo delo, pazite, on je izuzetno plodonosno. Znači, kad počnete, on je napisao, bio je pesnik, pisac, komediograf, dramski pisac, malo se o tome zna. Onda je pisao drame istorijske, građanske drame. Obnovljeno Narodno pozorište je obnovljeno njegovom istorijskom dramom Nahod od Caru Dušanu. Zatim imate puno komada koji su značajni, koji su jednočinke, dvočinke, kraći komadi, ali koji govore baš o tim nekim našim odnosima. Mi se uvek držimo ovih najznačajnijih komada.
Tako da, kao novinar, imao je svoju kolumnu u politici, znači od početka, od braća Ribnikar su ga pozvali i naš najznačajniji časopis, dnevne novine, Politika uz Večernje novosti, koja je bila najtiražnije novine, tako. To su novine u koje on imao svoju kolumnu, gde je pisao pod pseudonimom Ben Akiba i gde je u stvari prikazivo te odnose naše. E sad, Bojane, opet dolazim do tog smeha. Čujemo šta je sve Nušić radio i šta je sve pisao, osim komedija. A jesu li komedije se najbolje, da tako kažem, primile upravo zato što je smeh lek ili što je život lakše podneti u smeh? To je nesumnjivo tačno. Ja to svakodnevno meni, moji čitaoci, šalju fotografije i utiske o mojim knjigama. Poslednja knjiga Srbin koji kude, ja sam dobio više od 300 fotografija i nekih pisanih utisaka svojih čitalaca i stalno se ponavlja jedna ista rečenica, a to je hvala vam što ste nas nasmijali i vaša knjiga nam je ulepšala dan ili ulepšala taj nekoliko dana koliko su je čitali. Iz toga ja zaključujem da je ljudima u današnje vreme smeh neophodan, bukvalno kao lek, kao uteha, kao sklonište od svih nedaća koje nas okružuju. Smeh ne sme da se potceni, naravno, ali ne sme sve da se pretvori u smeh i podsmeh. Znači, postoje neke granice dokle se nekim pojavama smejemo, dokle treba da se smejemo i moramo da se smejemo, ali od nekud treba da se počne, da se ozbiljno radi na tome da se neke anomalije kojima se smijemo otklone. Ja se bavim smehom. Smeh je podcenjena kategorija u našoj umetnosti. I ne samo u našoj, nego u svetskoj. Vi ćete vidjeti koliko duhovitih knjiga je dobilo značajne prestižne književne nagrade. Veoma malo. Ako pogledate koliko je komedija dobilo najznačajnije filmske nagrade od Oscara, Zlatnog medveda i dalje, gotovo jako, jako malo. Ako pogledate glumce koji su se, evo, nedavno je bila godišnjica rođenja Miodraga Petrovića Čkalje, ako pogledate položaj komičara, koliko su oni cenjeni u odnosu na bardove, dramske uloge, vi ćete vidjeti da su oni značajno pocenjeni, iako ti ljudi su čitav svoj život uložili da unesu radost, veselje i svetlost u naše domove i u tome su uspevali. I svi smo im na tome zahvali. Dakle, smeh je veoma važan, da ne mislim tako, ja se ovim poslom ne bih ni bavio. Meni je puno srce, zaista ima, da sad ne želim da zloupotrebim ovo mesto, puno mi je srce kada iz nekih veoma tužnih mesta, kao što su bolnice ili starački domovi ili neke ljudi posle nekih ličnih tragedija mi se jave i kaže čitali smo vaše knjige i sada se mnogo bolje osjećamo. Nasmejali da ste posle duže vremena. To je jako lep osjećaj za pisca. To sigurno mora da prijaje. Jako je lep osjećaj za pisca. Imaš utisak da si učinio neko dobro delo, a da nisi toga ni bio ni svestan. Isto se time bavio Branislav Nušić u svojim komedijama. A dobro da vas pitam, da li vas kao pisca više inspiriše vreme u kome živimo ili likovi sa kojima se susrećete ili sudarate u životu? To je isto, odgovor je sličan kao i malo pre, to je neodvojivo. Ti ljudi čine ovo vreme. Ponekad ne bih govorio o inspiraciji, nego bih govorio o tome da me prosto iznerviraju, pa moram da reagujem. Jer satira, htjeli mi to da priznamo ili ne, jeste neka vrsta male osvete običnog čoveka. Time što se čovek napiše neki status na Twitteru ili se nasmeje nekom aforizmu, on to ne čini zato što je zloban, nego da je to jedini način da ovim silnicima koji nas okružuju, koji kreiraju naše živote i naše sudbine, se posmehne i na neki način malo zrno se osvete. Njima, naravno, to ništa ne smeta, oni idu tamo gde su već namerili i kakvi su stvoreni i kakve su emisije,
ali to malom običnom čoveku, bar za taj jedan sekund ili minut se učini da je on ravan tom silniku i da mu se bar malo kroz smeh ili posmeh osvetio. I bude mu lakše. I bude mu lakše, da. Nebojša, da negde pred, na kraju emisije progovorimo i o Nušić fondaciji. Zbog čega je ona važna i šta je uopšte njen cilj? Osnovna funkcija fondacije, Nušić fondacije, jeste negovanje baštine Branislava Nušića, saradnja sa kulturnim institucijama, pozorištima, muzejima, školama. Znači, sarađujemo sa festivalima, najstariji festival Nušićevi dani u Smederevu, Nušić i Ada u Ivanjici. Pozvao bi da, eto, malog čoveka koji želi da malo sebi olakša, da napiše satiričnu priču. Imamo predsednika žirija koji će to da proceni koliko to je dobro. Zatim imamo isto tako sa bibliotekom Novi Bečej konkurs za satiričnu priču, pošto je vrlo interesantno. Nušić je kao upravnik Narodnog pozorišta, odnosno Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, boravio u Novom Bečeju u porodici Pivnički. Iz pijeteta prema gostoljubljivosti gospodina Pivničkog napisao je dramu Svet. Tako nam se zove i konkurs. Nušić, Novi Bečej, Svet. Za satiričnu priču, tako da, eto, to su aktivnosti. Mm-hmm. I imamo festival koji se bavi najmlađima, to su Nušićevi hajduci, u Soko Banji. Soko Banja, turistička organizacija Soko Banje, i dalje ima slogan koji je Nušić osmislio za fotografa iz Soko Banje. Soko Banja, Soko Grad, dođeš mator, odeš mlad. Tako da, Nušić je lek. Jedna terapija u ovom teškom vremenu i inspiracija mladim ljudima, umetnicima raznih profila, a i drugim ljudima koji se bave, da kažem, prirodnim naukama. Odnose koje je on prepoznao, to su odnosi koje, gde je on hteo da uredi naše međuljudske odnose da budu slični odnosima u prirodi. Znate, priroda, koliko god je bogata, ona je u harmoniji. Mi ljudi pravimo disharmoniju. Znači, pokušavamo da osvetlimo one oblasti koje su manje poznate. Znači, i evo, na primjer, ove godine će izaći knjiga Ben Akiba o nama. Povodom 160 godina, ove godine je 160 godišnjica od rođenja Branislava Nušića, 120 godina od prvog izlaženja politike, 100 godina radija. Tako da, puno jubileja koje da treba. Inspiracije uvek ima. Bojana, imate nešto da zaključite? Ne, ali mislim da smo propustili da kažemo nešto o Nušiću kao piscu za decu. I samo bih autobiografiju preporučio svakom mladom čoveku da pročita, i Hajduke. I mislim da su to knjige koje su neophodne za svako neko zdravo, normalno i veselo detinjstvo. Tako da, eto, samo bih to dodao, obratite pažnju i na Nušića kao dečeg pisca. Ja vam se najlepše obojici zahvaljujem na gostovanju u emisiji. Smejemo se Nušićevim komedijama, smejemo se samima sebi, ljudima oko sebe i činjenici da nam je sve tako blisko i poznato. Da Nušić na trenutak može da nam se pridruži, verovatno bi nam otkrio gde smo stigli i kuda smo zapravo krenuli. Možda bi nam tada bilo jasnije čemu se zapravo smejemo. Gosti života u ringu bili su Nebojša Nušić i Bojan Ljubenović. Prijatno.